Opa! Morio se. Stani! Stani, Roki! Da! In the pedu! Idemo Neša, ne, polako, ovo je Nešalo. Ja vozim, zaboravim. U prvu na ler. Ono je bilo okej. Lako u krivinu. Sale, polako idu tripići. Rekao okej si, okej. Šta je 3? Ovo je 30? Ja hoću 20. Polako sad. Prijavit ću mu ja mamu ako prijavi. Da. Imaš kamion ispred nas. Kamion ispred nas Nešao. Koji ne zna gde će. U Nešu. Šta je problem? Nešo beži. Dobro je. Šta je bilo? Stavaj, skrenuli. A?